Ivica Truščak. Pardon, Gljivica Truščak. Znači, šta reći? Šta reći o liku kome pružiš ruku, a on te nabode šakom? Razmišljam ja, nego ajde, može svima da se desi, onda malo više razmišljam. Jebote, ja i on imamo zajedno 150 mečeva. Meni se to nikad nije desilo. Ali ajde, sve je to u žaru borbe, jel? I da se razumijemo, nije on kriv ništa, tu sam ja kriv. Jer sudija kad kaže fight, sudija kad kaže kreni, nema tu, brate, pozdravljanja, nije ovo, nema tu fair playa, nije ovo futbal, nije ovo košarka. Mislim, trebalo bi dima, ali s nekim likovima očigledno nema. Ali nisam mu to uzao za zlo. Nisam mu to uzao za zlo, nek mu bude moja greška. Nego, da vidimo mi malo, posle tog meča sam ja razmišljao dosta o Ivici. Ivica je lik koji je sa svima dobar. Svi ga fale, mislim fale, svi kažu dobar Ivica ćuti. Meni je to vazda smrđelo, ne samo o Zivicu, nego još i školskih dana. Lik koji vazda ćuti, onako te gleda ispod oka ili nešto. Ne zbori ništa naš, ne vrijeđa nikog i to, ne znači to da je to dobar lik. I uzmem ja malo da kopam. U Ivici. Da imamo mi sad u stvari kakav je Ivica. I pošto dosta ljudi zna da imam prijatelja American Top Team Zagreb, imam tamo prijatelja koji više vole mene nego i Panće i Ivicu. I raspitam se ja malo za Ivicu. Kakav je, brate, ta Ivica ovako, privatno i to. Kaže meni jedan lik, normalno neću nikog da imenujem, nisam ja špijun i drukara, neću nikom da pravim probleme. Kaže, brate, Ivica ti nit smrdi, nit miriše. Sa svima ti je, kaže, full, a ko zna, kaže, kome što misli. I pišem ti ja to doma u tefter. Pa onda ovo, pa ovo. I saznam ja, recimo, da Ivica bio velikog brata, bio Ivica u reality show, jebote život. To mi se odmah nije sviđalo, ali Ivica je imao tužnu priču da je ušao zbog para. I onda ja rekao, ajde, trebali su čovjeku pare, ušao je tamo, ko zna, možda mene šutra naće ramu kad uđem i ja u zadrugu ili neđe, ne daj Bože. Ali saznam ja, Ivica ušao velikog brata, malo prošlo, Ivicu za se balavi s onim kurvetinama tamo. A doma žena i troje djece ga čekaju. Opa, Ivice, pa ne može to tako. Nećemo to, majku mu jebem, a? To nisi pričao ni na intervju. Vidi, neću ja da ispane ovaj moj kanal da je ovo neka negativa, da se ođe neki zlotvor. Ovo je kanal istine. Ja sam ođe pričam ono što jesi. I da skratim ja ovu priču, vidi, mi smo se borili, ti si mene pobjedio. Svaka tebi čast, ti si u mene bolji, MMA i borac. Ali ođe nije tema ko je bolji. Ođe je tema, možemo staviti naslov ovog videa, moje mišljenje o Ivici Truščaku. I sad, dokle smo došli? Pošto sam se još i raspitivao i slušao sam intervjue drugih ljudi, ono, sjećam se, Forgačka je pričao da si imao ponudu UFC-a na stolu, da samo treba da izdržiš lupan, odradiš jedan, dva meča, ali ti si bio alav na pare, išao si u Rusiju, a se biješ, ali tu ti ja skidam kapu, jer tu smo isti ja i ti, samo se ja bijem iz nekih drugih razloga. Nije da meni nisu mile pare, i mene su mile pare, ali nisam alav. I onda si to sjebo, nisi dobio UFC ugovor i to, nego da ne dužim. Pošto si alav na pare, Ivice, mile su ti pare. Imam jednu vrhunsku ponudu za tebe. Ja ti garantujem da ova ponuda ne može se porediti ni jedan meč koji si radio. Što se tiče, znači, neće se moći uporediti s ovom ponudom. Što se tiče tvoje zarade. Znači, evo primjer. Megdan nek bude. Nek bude Megdan, pošto FNC recimo ne organizuje te vrste borbe. Da ne bude sad ja te ođe izazijam. Nešto, dajem ti sugestiju, dajem ti predlog, dajem ti ponudu. Da se bijemo ja i ti, ali prava tuča. Ferka, stara, old school, golim šakama. Či bare knuckle. Box golim šakama. Nek bude po pravim pravilima sa klinčom. Onaj, 3x3 minuta. Kilaža nebitna. Ne moramo se ni vaga što se mene tiče. Ja ti garantujem, evo, kogo god da dogovoriš, primjer sam dao da je Megdan, zvaćite čelnici Megdana, neka bude 5, 10, 15, 20 soma, koliko ti dogovoriš, ja ti obećavam, dajem ti ođe riječ, ako me nokautiraš, da ću ja da ti dam svu moju zaradu. A ti otprilike znaš koliko ja dobijam. A to je vjerojatno mnogo više nego što ćeš ti dobiti. Tako da kad ti to sve sračunaš, znači pare za meč, pare od pobjede,
možda će biti neki bonus i pare što će me nokautirao od mene. Sa ti Ivice sračunaj kući koliko je to para. Znam da se nikad nisi tukao u Bernakl, šta ja se tukao dva put, tako da i ja sam manje više neiskusan. To ti je moja ponuda, ti razmisli, nije nikakva žurba, neće to biti tamo prije ljeta. Onaj, i da se pobijemo pravo muški, znači kad neko završi knockdown, ovaj drugi se pomjeri, može da se digne brojanje 10 sekundi, nabadamo se golim šakama. Vidio si želvi šta sam napravio od lica, a želvu gotivim. Znam izraz, misli šta ću tebi ja napravim. Pa ako prihvatiš, normalno. Ali mislim doćiš, pošto si jelav na pare. Javi se Ivice, razmisli dobro, nemoj da žuriš, nemoj da letiš. Lagano razmisli, što se tiče MMA svaka čas, skidam kapu, prebio si me, bolji si. Sad si je malo naljutio s ovim stvarima koji sam čuo tebe, jer dokazuješ da nisi real. Da nisi ono što prikazuješ. Meni kad pogledaš intervju iz 2009. ja sam potpuno isti lik. Ja se nikad mijenio nisam. Ja ne kažem ljudima da trebaju budu ko ja. Ja sam majmun na kvadrat. Ali ja sam takav. Znači od prvog do zadnjeg intervjua sam takav. Ti nisi, Ivice. Tako da razmisli, javi mi se i brate, ko što si mi rekao na Instagram, nemoj se ljutit, sve je ovo, brate, showbiz. Vidimo se.